Fudbaleri Jedinstva Putevi su naporno radili i spremno dočekuju početak sezone. U prelaznom roku pojačali su se sa nekoliko iskusnih igrača koji su igrali i prvu i super ligu, a kvalitetan rad i rezultati u prijateljskim utakmicama im daju nadu da se velikim ambicijama krenu u prvenstvene okršaje. Pet nedelja, onako da kažem, zadovoljavajućih što se tiče rada, što se tiče ispunjavanja obaveza svih igrača. Mogu da budem s te strane zadovoljan, uvek kao i u svakom trenažnom procesu imalo nekih sitnih problemčića i povreda, ali mogu da kažem da maltene kompletni dočekujemo to prvo kolo. Imali smo dosta pripremnih utakmica sa generalno dosta jačim timovima od nas, koji su finansijski u svakom smislu jači i inostrani. Igrali smo proti dve ekipe iz Emirata koje imaju stvarno velike budžete i na svaku utakmicu smo uspjeli da im pariramo i pokazali smo da napredujemo iz utakmice u utakmicu. Generalnu probu smo pobedili, to je bila ekipa iz našeg ranga, nije iz ove ovdje zapadno-moravske zone, ali isto zonski stepen takmičenja. Ipak početak prvenstva i prve utakmice uvek mogu biti nezgodne, bez obzira o kakvom protivniku je reč. Da kažem, na sastanku pred ovaj trening smo već o tome razgovarali i napomenuo sam da Polet iz Trbušana je jedan neugodan protivnik za nas. Znam da su zadržali ekipu iz prethodne sezone, što dovoljno govori o njihovoj ozbiljnosti i mislim da neće biti ni malo lako da u nedelju dođemo do tog rezultata koji nama odgovara. Možda smo mogli neku lakšu protivnika za prvo kolo, sigurno nas radi u jednoj dobroj ekipi. Igrali smo pre nepuna dva mjeseca ovdje sa njima, pobedili smo 5-0, ali rezultat nije pravo merilo. Šef struke veruje u svoje momke, a svi zajedno nadaju se da će uz podršku navijača stići i do prvih bodova. Ja se nadam da će doći dosta ljudi da pogleda, da kažem, novu ekipu Jedinstvo Puteva sa 6-7 proverenih igrača, tako da i nekih mladih koje ćemo, i zbog pravila koja su nasledila od ove godine, bonus tih igrača, ali to nama neće biti problem, jer smo i ranije forsirali tu mladu gardu, našu decu. Pa ja se nadam da će biti kao i po starom što je bilo, uvek pune tribine i da nas nose. U narednom kolu fudbaleri Jedinstva Putevi igraju na gostujućem terenu, putuju u Prijepolje gde će snage odmeriti sa domaćim Polimljem.